I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Serbia Full Gaming. Danas ćemo igrati Minecraft, tačnije ću vam pokazati jedan tutorial kako da dobijate puno tepiha. Znači, uzmete ovako ogradu, stavite ovako. Možete da stavite bilo koji blok i ovako samo jedan tepih. Da imate, samo klikćete ovde i dobijat ćete tepihe. Znači, mnogo jednostavna mašina. Nije bukvalno mašina, to je ručno, samo vi se jednim tepihom to samo radite. Evo ja ću probam na preživljavanju. Evo samo uđemo ovako. Ovako, survival. Uđemo. Čekaj. Samo jedan kad ne mogu uzeti. Evo jedan. Evo, napravljena je mašina. Samo krenete klikćete. I to je bukvalno bug neki kao, ali nije. Znači, možete vi mislite, ne morate praviti tako. Gledajte, samo uzmete ovako sa visine. Možete i ovako da radite čak. Evo, samo klikćete. Vidite koliko sam ja sa tepiha nakupio. A samo malo vremena treba. Znači, nije malo truda, ne treba. Uzmete, ne morate napraviti mašinu, samo uzmete ovako jedan tepih. Morate da imate jedan tepih, znači, i ovako klikćete, ne morate vi praviti, znači, to bi vi pravili. Samo uzmete sa visine, ovako, klikćete sa visine, i malo dobijete, vidite, ovako, sa visine. Baš ekstra fora, ostavite po like, share, subscribe, ako vas ne mradi, naravno, pozdrav, vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!